progovara sa mnom. Već si progovorio. Da, već si progovorio. Tu se bez veze iscimala, vratim sam. Da pitam drugu. Nemoj da me smarate večeras da vas pitam. Boli me kurac za igru i za sve. Evo jedan palačinke, jebim se slatkiše. I boli me kurac da će me kazni i da će ostanem bez honorara i bez budžeta. Jebem se, brate, da vam kažem. Nemoj me smarate, brate. Boli me kurac za ovu. Nemoj da sada me ubatile si, jalo. Šta me ti pitaš dok, evo, progovorio sam 20 puta s tom, šta je pitaš? Nisam, nijednom progovorio sam. Sa lupaš sam u igri nekoj, ne znam ja, boli me kurac da ne pričam s tom, boli me baš kurac. Urologa. Smarate, brate, sad. Nema njak, ne odgovar, idi kući, kraj. Hoću. Znate da igra istine, znate sve. Nadeš da je Miki nisu tu.